pogledajte kako uz malo snalažljivosti možemo da se zabavimo čak i ako smo gripozni. Naime, ja ću danas uz pomoć kockice da vam pokažem kako se odigrava fudbalska utakmica između Erfurta i Karlsruhea u okviru 17. kola druge nemačke lige. A to će biti tako što svaka ekipa će imati po 6 bacanja, a ekipa koja dobije jedinicu, to će značiti da je dala gol. Dakle, pogledajte. Evo nas nakon 15 minuta igre, vrlo dobar početak Erfurta. Vidi se da je dosta bolja ekipa od Karlsruhea, međutim 0-0 i dalje. Posle 30 minuta, sada je malo pala igra Erfurta, ipak je to tim koji je došao iz treće u drugu ligu prošle godine, oni se tek polako snalaze, trenutno su deveti na tabeli i na poluvremenu ipak 1-0 za Erfurt, iako je Karlsruhe tim sa mnogo većom tradicijom. Posle 60 minuta sada je vidno da je Erfurt počeo da igra bunker. Međutim, to izgleda nema nikakve veze, Karlsruhe u veoma lošoj formi. Dakle, 60. minut 1-0, još vrlo malo šanse za Karlsruhe da izjednači, da izbegne opasnu zonu. 75. minut, još veći bunker Erfurta. Međutim, Karlsruhe sada sve bolji i bolji, no da li će imati vremena? 90. minut i 2-0 za Erfurt, Stoughton 2-0, sada šta god da bude, nema veze, Karlsruhe sve svoje šanse propustio, osim ove u trećem minutu zaostavnog vremena, kada je Kühler dao prvi gol, ali to nije bilo dovoljno. Dakle, u okviru 17. kola druge nemačke lige, Erfurt, Karlsruhe 2-1.